Slaven Belupo, Rijeka 0-0, na kraju s bodom se vraćamo Rijeke. Ante, kakav je bio doživljaj na Travnjaku? Još jedna onako teška i tvrda utakmica u Koprivnici, koja je Rijeka već odigrala, čini se na stotinu. Pa da, teška utakmica, jako nam je žao što nismo uzeli sva tri boda. Dali smo sve od sebe, ali evo, znali smo da će biti teško. Slaven Belupo uopće nije loš tako kako tablica kaže i mislim da će svima biti jako nezgodno igrati kod njih ovdje. Šta je možda na kraju nedostajalo za tri boda? A ne znam točno šta je nedostaje, možda malo mirniji u završnici da budemo i da imali smo tu šansu u prvom poluvremenu da smo zabili, bilo bi to lakše. Kad ne zabiješ, onda je teško. Oni su jako kvalitetni, opasni iz kontranapada. Evo, opet smo zadržali nulu, ali bit će bolje drugi put. Kako najbolje iskoristiti ova dva tjedna reprezentativne pauze za pripremit se za nastavak prvenstva i sve ono što vas čeka? Pa ništa, u dobrom smo ritmu, sad nismo izgubili još ni jednu utakmicu. Treneri i stručni stožer znaju šta će biti najbolje za nas, tako da ne sumnjam da ćemo biti još bolji nego do sad. Puno hvala. Hvala.